Jeste bre ljudi, evo nas u novom videu, kao što vidite igramo Minecraft. Ja ću u sljedećem videu, ne videu, nego u sljedećem danu da vam pokažem kako mi ovo, da vidite kako ova kuća izgleda. Ja vam kažem, nije nešto, ali dobro, isplaći se, idemo mi da spavamo. I evo ga, idemo. Sad ću da vam pokažem. Čekaj, ovo neko? Pa ja nekog sam čuo. Sad ćemo mi to da otkrijemo. Ja bukvalno sam sve napravio od drveta. Ako niste znali. Sve sam bukvalno napravio od drveta. Čekaj, odakle dolazi taj zvuk? Dakle, ovaj zvuk dolazi, ljudi. Sad čekaj, sad uzmem ja ovo. Uzmem ja ovo. Lepo. Alo? Ne! Ne da propadnem dole. Kreći. A, dakle, to je ovca bila. E, dođi ovcu ovam, uplašio sam se da nije to neki kliper. Dođi ovam ovco, gotova si. Dođi ovco, čekaj ono neko. Dobro, ono krava i svinja. E, gdje je ovca nestala? Ušali ova ovca, lukava, brate mili. Dobar dan ovco, morat ću da te grdim. Da te ubijem, bam, bam, bam. Gdje je nestala? Stani! Nećeš od mene bežati, boga mi. Nećeš, boga mi. E tako. Izvinite zbog, ako ste, izvinite ako, zbog toga ako ste možda čuli vrata. To je bio moj brat, nebitno. Idemo dalje. Kao što vidite, mi sada igramo Minecraft. Izvinite što sam to već opet rekao, nema veze. Kao što vidite, ja imam drvo tu, ja ga samo, ejoj. Ko je to više, ko to više zvoni i pliva? Čekajte, mi prvo se spremimo. Da, jedemo. Ej, što podriguješ bre? Sad ćemo mi da otkrijemo koju pitanju. Čekaj, odakle dolazi taj zvuk uopšte. Dakle, ovaj zvuk dolazi, bre, ljudi. Ovo krava, bre. E, svinja! Zdravo, svinjo, moram da te ubijem. Svinjo! Svinjo! Svinjo, gdje si svinjo, evo je. Svinja! Ej, kad pre pobeže, čoveče. Gdje je nestala? Svinjo, evo je. Što si pametna, dođi vam. Pametan, ja ću da se vrtim. Kao da prvnem u svoju gusi, mogu da... Ljudi, moram sam nešto da vam kažem. Ja sad idem negde, pošto ja sada samo da ubijem ovu ovcu. Znaš da se odraži da nas plaći. Izvinite zbog mog brata. E, to bi bilo to, ljudi. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao.